Nema mi sestre. I sad je moramo oprat njezinog psa. Pa napravimo to. Sad vani. I mnogo laje. Sad ćemo mi njega. Samo govorim njega, a u stvari je ona, jer se zove Srećica, ali ja ne volim zvati Srećica, jer volim zvati Megatron. Megatron! Doći! Megatron! Opa! Ne! Tako ne. Pa gdje si? Njužim. Ajde, idemo te kupat. Delikvent mali. Sad ćemo da te kupamo. A gdje si, buraz? Ajde, dođi da te perem. Dođi vamo da te perem. Dođi vamo da te perem. Bam. Zadnji put kad sam je prao je bilo pred 2 godine. Pa ja tebe 2 godine nisam prao. Pa 2 godine te nisam prao. Pa Bože, pa 2 godine te nisam prao. Megatron vam je inače jako poslušan i dobar pas. Pa da. Jako dobar pas. I jako mehkan. Sad nju peramo. Ajde, dođi pas. Čujem se da neću ovaj video. Da zbog ovog videa neću završiti u zatvoru. Jer neka to tu psta. Svi se peru na drugačiji način. Naravno, jedna šapica. A druga šapica, mala šapica, evo ga, treća šapica. Wow. Pereš ju dobro, jer ti to ne vidiš. Nije se valjala, bila si ne valjala. Drugi dio pranja psa. Šamponovanje. Hot dog. Ne znam zašto stalno imam to srpski naglas, ali nemam objašnjenja. To bilo to. Bar ja mislim. Treći deo. Ispiranje. Wow. Ono što je vrlo bitno je to da vi ugasite vodu i brzo da stavite ručnik, neće se početi tresti sveća cijelog ponoća. Cijelog ponoća će biti mokraca. 3, 4, sad. Ne. Četvrti deo. Brisanje vašeg cucka. Šapice su mokre. Da, ovo sam zaboravio, trebalo je psa da se izniče. Pa ko je to mene sluša? Ja sam rekao, budi tu. I ona je tu. Srećice. Šalim se. Megatron, ko je to? Jesi to ti? Lutko, ja sam rešen
da večno s tobom plešem. Prije je bila moja soba kad sam bio mali, a sad sam veliki, tak da imam drugu sobu, veću, šalim se, to je kad je moja sestra otišla, kad se iselila, ja sam uzeo njezinu sobu, ko svaki dobar mlađi brat. I onda moja sestra kad se vratila, kad je saznala da sam uzeo sobu, onda me naravno voljela još više. Da. Ejte kako je ona dobra. Ona se voli, Megatron se voli jako mazit. Vrlo je mazan pas. Podsjeća me na plišanog medvedića. Vrlo dobar pas. Mnogo dobar. Stara je 5 godina. I zna jest sama. Sad je ona mokra, znači mi idemo slušati pijano. Oh my god, ne smiješ direktno njima u facu. Što mi tebi neko fe nabio u facu? To je to. Pas je opran, pas je okupan, pas je osušen, pas je nemiran. Nešto moram reći, ti si posvojena. Tako mi vraća. Naravno, ako mi se svidi ovaj video, kliknite jedan like, bacite jedan subscribe, predložite prijateljima koji imaju pse, koji imaju tuce, koji imaju mačke, koji vole životinje. Ja isto volim životinje. Životinje su cool. To je poanta današnjeg videa, životinje su cool, nemojte se zajebavat. Pogotovo ako vidite cucka, podragajte ga, ako se hoće pojest, dajte da vas pojede. Ako imate kakve tips and tricks kako prati pse, sve to napišite dolje u komentarima. Moj tim i ja ćemo ih pročitati zato što moj tim i ja smo samo ja i imam možda komentar ili 2 po videu, tako da ću ih vjerojatno pročitati. Čus!